Dobrodošli. Danas ćemo da pravimo jedan recept koji sam jako davno pravila, u suštini ga svi mnogo volimo, u pitanju su pizza krekeri. I naravno, moja Iva će da mi pomogne. Potreban će vam biti kečap, tvrdo rendani sir koji nije obavezan, zatim susam, margarin. Ovde sam već izmešala belo vino i ulje, zatim crvena paprika, biber, vegeta, origano i so i potrebno će biti brašno i prašak za pecivo. Sve ću da vam napišem merice dole u opisu videa. I veoma je prosto pravljenje ovih pizza krekera. Bukvalno ćete sve namirnice da izmešate, da napravite jedno testo. I u suštini pečete u rirni. Kada ste stavili sve sastojke koje ćete da upotrebite, znači mesite testo, a rirnu uključite na 200 stepeni. Taman dok sve ovo napravite, rirna će da se zagreje. Dakle, kada ste umesili testo, pobrašnjavite površinu i razvijete na otprilike pola centi, možda i tanje, testo i vadite modlicama. Ako nemate modlice, onda možete da isečete na trugliće i od gore stavljate tvrdi sir, što nije obavezno. Znači, ako nemate tvrdog sira, ne morate da stavljate. To vam je sve. Dakle, pečete na 200 stepeni, ja sam nekih 10 minuta uključen, mi je bio ventilator. Vidjet ćete sami boja krekera koja vam odgovara. Može da budu jače pečeni, manje. Otprilike znači nekih 10 minuta se peče. Dakle, kad izvadite ovako modlice, ponovo slobodno možete da premesite testo i vadite dalje. Eto, u suštini to je to, a kažem, sve sastojke koje se koriste za ove pizza krekere ću da vam napišem u opisu videa. Nadam se da vam se svideo recept i nadam se da ćete ih praviti zbog toga što su veoma ukusni.
veliki pozdrav od mene i prijatan vikend vam želim.